Novogodišnja čarolija u Petrovcu na Mlavi je otpočela danas otvaranjem Etno dana na gradskom trgu, gde je priređen novogodišnji vašar i gde su promovisani proizvodi i turistički potencijali opštine Petrovac na Mlavi. Etno dane je otvorila mlada folklorna grupa. Dragi moji, meni je čast da vas ispred lokalne samouprave i Kancelarije za ekonomski razvoj i saradnju sa dijasporom pozdravim i da vam poželim srećne novogodišnje i božićne praznike sa željom da nam sljedeća godina bude što uspešnija, što zdravija i srećnija. Hvala vam puno i uživajte. Novogodišnjih dana u srcu Petrovca na Mlavi planirano je okupljanje češće na trgu ovde. Za petak je planiran karneval gimnazijalaca i osnovaca povodom završetka školske godine. U tom karnevalu ovde će biti održan folklor, skečevi i pesma igra. Imaće koncert gimnazijske rock nade, hip-hop igrači, a večernji koncert, rock koncert i DJ-evi će biti. U subotu će biti organizovan rock koncert afirmisanih petrovačkih bendova koji će početi u 20 sati i za ponedeljak je planiran doček na trgu gde će takođe biti rock koncert, DJ-evi naši. Odavde za ponoć su planirani trubači i tradicionalni veliki vatromet.